Dragi moji prijatelji i poštovani gledalci, dobro mi došli. Gledate emisiju Neka pesma kaže na kanalu Ste radio televizije Vojvodine. Evo, predstavit ću vam moje goste. Obećavam dobru zabavu, uživajte narednih 50-ak minuta. Evo moja gošća, ajde tako da kažemo, dame imaju prednost. Jedna divna dama, a pop pevačica kad zapeva uz veliki tamburaški orkestar, mislim da će to biti prava ekskluziva i doživljaj. Naša draga Ivana Jordan, dobro mi došla, draga Ivana. Bolje vas našla, dragi Novi Sade, ovaj divan studio, divni muzičari, draga Nataša. I mislim da će ovo baš biti jedan specijal za tebe, jel? Pa da, meni je ovo stvarno baš avantura i jedna ozbiljna muzička, divna. Pa evo, kad jedna pop pevačica takvog glasa, kažu neki moćnog, a ja ću se složiti, zapeva ono što smo odabrali, mislim da će to biti baš izazov i za Ivanu, a i da će gledalci uživati. Pa dobro, sad kad pišete svoje pesme, kad ste kantautori, na osnovu toga kad gradite karijeru, onda je uvijek izazov da pevate nešto što nije vaše, pogotovo sa ovim divnim tamburaškim orkestrom. Vrhunskim, rekla bih. Jeste, tako da ću ja to na svoj način, nadam se, biti na visini zadatka. Ma nego šta ćeš. Ali eto, na svoj način, pa ćemo se negde spojiti na pola puta. A publika će tek čuti šta smo odabrali, kako je iznenađenje. Potom, prijatelj ove kuće, pre svega, a mi volimo da ga čujemo kako zapeva i uz narodni i uz tamburaški orkestar, s obzirom da je on pre svega operski pevač, i to tenor, Aleksandar Saša Petrović. Sale, dobro mi došao. Bolje te našao. Mi smo se malo nasmijali, ja ću otkriti gledalcima, Ivana posebno, kad smo ove sale ja razgovarali, šta ćemo pričati i tako uz neke ilustracije koje je urednica Jeli spremila. Ja sam pitala, pa dobro, otkud ti sad, ajde, molim te mi objasni, iz opere sad u tamburaškoj muzi, mislim i u popi, i tako, otkud ti, pa smo se svi smijali. Ono sam rekla, ajde jedno po jedno. Ajde redom. Malo se skupilo. Malo se skupilo, mada šala na stranu, već 20-ta godina je Saša, naravno i solista u Radio Novom Sadu, i ove divne operske predstave igra u Srpskom narodnom pozorištu 90. i neke godine, tako da imamo šta i da kažemo, a Boga mi i otpevamo, Sale. Biće i od tebe iznenađenja danas u tamburaše. Ja se nadam prijetni. Čućemo te šta si odobro i uvežbao. I naravno virtuozna harmonici, čovek koji mi dugo nije bio u nekoj od autorskih emisija i nekako mi je sva sam onako rasla ko kvasac, kako kaže u narodu, kada je došao u Novi Sad, u studio Dunavi, počeo da hvali Neka pesma kaže i ono što radim pre svega za vas, poštovani gledalci. Vrsni instrumentalista, čovek koji ima bezbroj nagrada i naravno mislim da ima najduži staž kada je u pitanju šefovanje jednim narodnim orkestrom i članstvo uopšte, ARTS je u pitanju, Branimir Đokić, Bane, je li tako? Jeste. E, li istina ovo za članstvo? Onako imate baš najduži staž za svih članstva. Pa jeste, sve je istina, sve što ste vi rekli istina. Meni je drago da sam ovdje u Novom Sadu kod vas u emisiji. Ja u emisiju, Boga mi, ne baš redovno, ali je vrlo često gledam. To mi je drago. I drago mi je dobra emisija, drago mi je da imate ovakvu emisiju, treba je sam možda još dati možda u dobre termine, još je malo češće emitovati i samo napred. Da, hvala vam, Bane, puno. Jeste istine. Kada takav umetnik kao vi to kaže, onda to stvarno znači. Jer je ovo potrebno, ova vrsta muzike i ovakve emisije su potrebne našem narodu. A, pa nego, i da ih je više. Ja bih povedala da ih je više. I da ih je više, sigurno, ti treba da bude više. Hvala vam, evo, to su moji današnji gosti. Nadam se da sam vas prijatno iznenadila i da će biti dobra emisija, kako mi to novinari volimo da kažemo, i autori. Naravno, veliki tamburaški orkestar, njih moramo da spomenemo, vrhunski zaista, i uvek mi je drago sa njima sarađivati. Dakle, dobrodošli, momci. I evo za početak, hajde da čujemo Sašu, a bit će to nešto, Darogaj, Lina ja. E, tako sam dobro izgovorila. Izvoli, Sale, podijum je tvoj.
Ali znaš šta smo sale zaključili? Da scena voli tebe, a Boga mi i ti nju. Jer Saša kad stane na scenu, taj pokret ruke, taj pogled, oni se srode odmah. Pa ja ne znam šta ću s rukama, pa moram sam nešto da mlatim, naravno ti kažem. Verovatno, svako čudo je u stvari vrlo jednostavno. I slušajući neke druge, sve kaže, ovo me prefenomeno, kako ste to smislili? Pa kaže, slučajno, ne znam šta će ovako, ili uglavnom bude vrlo spontano. A, pa ne znam, svako ni slučajno. Pa, to ne zna svako da ti kažem, tako da lepo ti to, lepo ti to radiš, svaki scenski pokret, a Boga mi glas. Tu nema šta ni da se doda, ni da se oduzme, zvučiš fantastično. I složili smo se ove ruska pesma. Jeste, šta znači u prevodu, Daro Gajdlineja? Dalekim putem. Dalekim putem. I to treba i znati otpevati vane, nije li to? Da ne, onako, tako da ne. Pesme su... Evergreen. Tako je. Prepevano na više jezika. Tako Aha. je. Neki pevaju francuski, svi kažu da je francuska, neki kažu da je ruska. Ne, to je ruska pesma, ali su je pepevali na francuski, na engleski su pevali. Naravno. Aha, da. Čak mislim da ova čuvena ABBA, mislim da su i oni pevali to. Da, jesu. E, a sada ćete vidjeti, već kad smo kod svetskih stvari, sada ćete da vidite jednu svetsku devojku u jednom videoklipu. Pazite ovo, sad ću da vas iznenadim. E, Boga mi. Ova numera, ajde da krenemo, što bi rekao sa redom. Ajde da krenemo redom. Ova pesma se zove Priđi mi ti. Inače, ima već neko vreme kako je Ivana snimila ovaj videoklip, ali jeste i dalje najsvežiji, još malo pa će biti još, jeste? Da. I moram da ti kažem, iščitavajući neke članke u vezi sa ovom pesmom i spotom, rekoše da je Ivana Jordan nova James Bond devojka. Rekoše i ostadoše živiš. Stvarno, mislim, oduševila si i iznenadila. Ovo je malo drugačiji zvuk nego što smo navikli. Pa, moram priznati da mi je prio taj komentar. Stvarno je uopšte ambijent ovog spota i sama režija je puna akcije. Dobro. Tu su ti avioni, nešto ja znam. Tako da ja svakako se tu borim za pravdu. U svakom slučaju. Da. A, dobro, ali ovo je stvarno, i onako vidim i da je uloženo, ovo, eto, da kažem sad, moje iz posla nije jeftino, ni nedelu je jeftino, ovo je nekom aerodromu, koliko sam shvatila, snimano, trka aviona i automobila. Jeste aerodrom Preljina. Dobro. Kod Valjeva, pa, sjajno, to je bila ideja da se spoji taj adrenalin, avioni i automobil kao nadigravanje, u stvari između partnera. Aha. I eto imali smo prilike da se igramo sa avionima, pa je to bila ideja da oko toga bude, ja dosta sportova sam trenirala Aha. i uvek volim, kad god mogu da spojim onda i u sportovima tako Vidi, nešto. Poruka shvaćena, James Bond da. Devojko, poruku smo shvatili, ali evo sada šalim. Ko zna, ko zna. Da, ali šalim na stranu, evo ja ću, sad sam spomenula sportove. Ono što ja nisam znala je da si ti trenirala plivanje, tenis, atletiku, da si bila članica čak vaterpolo tima i tako. Mislim, ja stvarno to nisam znala. Jesi dalje baviš sportom? Samo rekreativno, ovako kad stižem, ali istina jeste, stvarno sam intenzivno trenirala te neke sportove. Međutim, eto, vidiš, prosto od jednog do drugog sporta nisam se posvetila ni jednom do kraja, što možda je bila i greška. Uh-huh. Sjećam se, tenis kad sam trenirala i trener je hteo da me priprema za predstojeći neki turnir. Uh-huh. I ja sam stvarno mnogo volila tenis, međutim nisam imala veru u sebe u tom momentu. Mislila sam da nisam dovoljno spremna, uh-huh. prosto plašila sam se tog servisa, na primer. Uh-huh. Nisam se osjećala sigurno u svemu tome i eto imala sam taj strah. I onda uvijek se toga setim. Kada imam strah za nešto drugo ili kad neko mi priča za nešto drugo, ja uvek i hrabrim ljude i kažem nemojte, pa makar i pogrešio, to je svakako super iskustvo. To je u korist samopouzdanja, hoćeš da kažeš, treba imati samopouzdanje. Tako da to volim uvek da spomenem,
jer često smo u takvoj situaciji da nekada se osjećamo nesigurno i onda ne želimo da uđemo u nešto. Ne, nikako. A zapravo baš treba da uđemo, jer svakako ćemo, što god da se desi, ideš dalje kao jači i kvalitetniji. Poruka je, verujte u sebe, šta god. Čak i ako pogrešite, bit ćemo posle žao ako ne probate, jo? Posljedno se baviti muzikom. Da, posljedno se baviti muzikom. Ja, šalim se. Ja sam stvarno od uvek muzika i u meni. To je paralelno bilo stvarno sa sportom, tako da sudbina je svoje rekla i to je to. Tako je, tako je. Evo, ja ću samo gledalce da upoznam, možda ako niste znali, tamo negde kraj 1999. početak 2000. Ivana izdaje svoj prvi album, čak je bila i gošća na koncertu Zdravka Čolića, da tako? Ma da, godinu i po dana sam bila deo. Boga, misli ti onako njega pratila. Cele te ekipe, to je veliki bio njegov povratak na scenu, posle baš pauze koliko dugo, 10-15 godina. Pa nije to mala stvar. Jeste, stvarno mi je to bilo fantastično iskustvo i na taj način mi je praktično počela neka zvanična karijera. Posle toga izlazi album. Na najbolji mogući način, da. Posle te turneje sam ja u stvari izdala svoj prvi album. E, ajde, sada ću da zamolim Ivanu, evo prve numere koju smo za vas pripremili, uživo uz pratnju velikog tamburaškog orkestra Naše kuće. Mikrofon je tvoj, podijum takođe, da možeš ovaj drugi da odložiš slobodno i izvoli, zapevaj nam i iznenadi nas. Mislim, ja znam šta je, ali gledat će se iznenaditi. Ivana Jordan, popevačica, kako peva! Ladi, ladi, lom.
šampanj ćemo otvoriti. Super je ovo zvučalo. Ja ne znam da li ti nekad dođe da za svoju dušu zapevaš u nekom društvu ili ne, ali pred kamerama mislim da je prvi put. Molim? U Kadi uvek. U Kadi uvek, jel da? Dobro, ali Ivana, znaš šta ja nisam znala? Da si se ti bavila novinarskim poslom. To nisam znala isto. I to onako vrlo ozbiljno, nekoliko godina si pisala za koji časopis, Anu? Za časopis Anu sam pisala 4 godine. Da, od tvoje 16. do 20. godine. Eto, pa lepo. I ti je to pomoglo? Ma, prelepo. Pa pomaže mi svakako i danas kada sam ispred kamera, jer znam kako funkcioniše svet iza kamera i onda se lepo snalazim u svemu tome. A, pa lepo. Eto, svašta ćemo mi o tebi saznati večeras. Aha. Ima još pesama koje smo pripremili. Otpevaće vam Ivana Jordan, a sad vas volim, volim ja vas uvek, nego vas vodim na scenu Srpskog narodnog pozorišta i to u jednu operu. Biće to Toskana. Pazite, ovo je naš drug Saša na sceni, ne na ovoj našoj, da peva uz tamburaše, nego u svom primarnom zanimanju i to u operi. Pogledajte vi tu glumu, pogledajte vi taj pokaz. Recite im da se ne smeju. Da, tamburaše se smeju. Nikad niste bili u pozorištu. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Svima plaćam kartu. Ovo je insert i stvarno je nagledane operske predstave. Ovo je jedan hit predstava u Srpskom narodnom pozorištu. Toska, da. Pučinijeva, da. Ovde ja igram jednog strašnog slikara. Vidim ja da si ti tu baš onako strašan, da. Sad će slediti ova situacija kad se ja razgovor opadim. Tu bi trebali ovi momci da pogledaju to. Da ih malo uplašiš. Pa... Kao Bajagi. Ništa, trebali malo da dođu u pozorište. Ajde, Sale, ajde da gledamo ovaj insert, da kažemo da si ti prvu svoju predstavu, opersku, pričamo o operskoj predstavi, imao u Slepom Išu, je li tako? Da. I to negde polovinom 90-ih, isto 90-ih godina? 97. Slepi Miš, igrao sam ljubavnika Alfreda, slažem se da sam bio jedan od stvarno zapaženih, tu sam čak morao, imao sam i zapaženu ulogu, iskočio sam na scenu u gaćicama, ovako da ovde sa sve... sa sve ovim crvenim srcima. Tupnama, srcama, aha. I onda sam, svašta sam radio. A i onda je krenula zapravo operska karijera, a sad ozbiljno što bi rekli. Pa da se opet našalimo s početka, kad se ja rekla, dobro, i otkud sad ti sa operske scene u tamburaškoj muzici, u lepim evergreen tonovima. Ti si meni rekao da si završio i harmoniku muzičku školu. Kako je sve krenulo u tvojom životu? Krenulo je harmonikom. Ja sam bio, znaju to drugarima, da sam bio dosta dobar harmonikaš u klavirnoj harmonici. I naravno uz klasičnu muziku ja sam voleo da sviram i narodnu muziku. I malo po malo onda sam se sticam okolnosti sa svim ovim momcima koji je preko puta nas. Da se baš jako družio s njima i provodili smo divne dane. Oni su, malo po malo ja sam preuzimao te neke starogradske melodije, zavoleo tu muziku i zavoleo sam taj način života i taj hedonizam koji sad čitavog života negujem i koristim svaki trenutak da budem blizu njega. Ali ono što je manje poznato publici je da iste godine kada nastupaš u prvoj operskoj ozbiljnoj predstavi, pobeđuješ na tada poslednjem Beogradskom proleću koju je preuzimala JRT mreža još 1997. godine. To je manje poznato i to je numerom Dajte vina. Tako je. To zaista, ja se sećam to, zaista to je bila opasna ekipa. Tada mlada, Oliver Njego, Verima Njego, Mirek Strnena. Znači, svi najveći tada u to vreme, ja sad neće se nikom ne dobiti ako budem, i ja kao mladi, pevač sam nastupio sa tamburaškim orkestrom Radio televizije Novog Sada tada. Tadašnjeg, dobro. I dobio sam nagradu festivala i vrlo sam ponosan, ali eto, sticam okolnosti, to je tako prošlo neopaženo. A kulturno-umetničko društvo Sonja Marinković isto je u tvojoj biografiji vrlo bitno. Pa jeste, tu ona se našla baš u trenutku kada sam ja studirao i ja sam sve ona znanja koje sam sticao na akademiji i na tom teoretskom smeru i operskom pevanju koje sam isto vreme radio, ja sam u Sonji sve to nekako isprobao, uradio sa ansamblima, dirigovao, pisao aranžmane, vodio ansamble i jednostavno sticao ta velika znanja i onda usput i saznavao o muzičkim žanrovima. A, dobro. Zapravo uplovljavao malo po malo u sve i onda negde ti je to sve i ostalo pri srcu i time se baviš i danas. Vrlo si svestran, da kažem. Putujući u Evropi, onda sam shvatio da tenori svi koji pevaju klasični repertoar opere,
oni apsolutno znaju sve. Znači, od svog nacionalnog do svega, do evergreena i svih žanrova jako dobro poznaju. Evo, upravo sada gledamo ovaj jedan lep nastup sa tamburaškim orkestrom i horom i negde, eto, samo ću za kraj da kažem i harmonika i klarinet i ti si bio član hora frula, i negde i frula i kulturno-umetničko društvo i tako, tako da, ovaj, Saša, svestran si zaista, mi volimo da te gledamo i na sceni kada je opera u pitanju, a i evo, sada ću te zamoliti da nam zapevaš nešto što si specijalno spremio, mislim da to nisi kod mene u emisiji pevao, ja sam te čula na drugim mestima, ali evo, sad sam te zamolila da to uz veliki tamburaški orkestar, Beautiful Maria i Besame Mucho, uživanje za uši. Hvala ti. Izvoli. Si fiera esta noche calor di mambe. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo de perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo de perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mírame en tus ojos, verlo junto a mí. Penso que tal vez mañana toca estar lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Que tengo miedo de perderte, perderte después. Que tengo miedo de perderte, perderte después. In the sunlight of your smile, in the summer of your life, in the magic of love, stars above scatter the way. Lovers dreaming in the night, reaching for paradise. But there's a distance from your grove. All that my heart ever knows, hunger for your kiss, longing for your touch. Beautiful Maria of my soul, feeling for my touch, counting all my days. Beautiful Maria of my soul, of my soul. Aunque estemos separados en un sueño anglicano, si le goden no la mar, no hay razón por qué cambiar. Temo yo permanecer sin el separar, jamás pudiera olvidar.
kašalj. Imam rešenje. Bisolvon ima trostruko dejstvo. Razgrađuje bronhijalni sekret, time ga razređuje, olakšava njegovo iskašljavanje i čisti pluća. Bisolvon je tu. Kašalj više nije. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek. Posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Od 6. do 12. marta na Novosadskom sajmu. Salon knjiga. Izložba umetnosti. Sajam obrazovanja. Blog Open i digitalne komunikacije. Poklon igra za posetioce. Ulaz besplatan. Bravo, Sale. Hvala, Sale, na ovom ugođaju. Ne samo da pliva u skoro svim žanrovima dobro moj gost Saša Petrović, nego peva na svim mogućim jezicima. Nema, ja ne znam koliko ti jezika govoriš. S neki poliglot? Evo ovako, ja sam generalno poliglot. Dobro, slušam. Jako dobro govorim engleski. Dobro. Italijanski po defaultu. A onda i hrvatski, bosanski, makedonski, grčki, bosanski, rumunski. Da, svi. Koji svi mi. Mislim, uglavnom. E, dobro, a Branimir Bane Đokić, naš gost danas, meni je zaista zadovoljstvo da ste se odazvali pozivu, jer meni je kao autoru još veća čast da najavim divan koncert koji će se održati u Sava Centru, ali ajde, to ćemo, ajde iz početka. Ono što mene zanima, pretpostavljam, evo mi sada vas vidimo ovde kada ste bili baš mali s harmonikom, da, od koliko godina vi, pošto saznam da vam je otac bio harmonikaš, se družite sa ovim divnim instrumentom? Pa evo, slika govori se od 7 godina. Od malena, da? Malena, otac mi svirao harmoniku, pa sam malo od njega tako počeo da učim i obično tako to kreće iz neke muzičke porodice, znate. Tako je, tako je. I već za 14 godina osvajate titulu prva harmonika Srbije i ubrzo i Jugoslavije, mislim, nekako je munjevito. Jugoslavije, tako je bilo, da. Ali ono što meni zanimljivo je da ste u školi učili klavir i klarinet, a ne harmoniku. Pa znate kako, to je vreme bilo, pošto sam ja rođen pre 150 godina. Nekada je davno. Davno. Dobro se držite. U Šapcu ste rođeni. Ja sam rođen u Šapcu, da. Tada nije bilo dugmetare harmonike u školi, uopšte nije bilo harmonike, bilo niže u muzičkoj školi klavirna harmonika. Dobro. Pazite, to je bilo stvarno vreme, ovako ko je želeo da svira harmoniku, bilo bi teško da se školuje za harmoniku, klasičnu muziku. Čak je nastavnica klavira predavala harmoniku klavirnu. Pa je meni nastavnica klavira predavala klavirnu harmoniku, a leva ruka je bila i ona nije znala, Bog zna kako, znate, nego desna ruka, pa levom su pomagali. A od osa sam kod kuće svirao dugmetaru, sve je išlo tako kako moralo da ide, znači. Nema veze jedno s drugim, tako je bilo vreme. I ja sam na neki način tada uzeo i kao u Šapcu, među mi školi, klarinet, kao nešto pod B, znate, što ako ti ide. I svi su se mi kao djeca snalaze, tražili smo sebe negde, znate, mladi. Da. I to kad to sam nekako završio tu u Šapcu, tu osnovnu školu i muzičku i redovnu školu. I Šapca sam otišao na to takmiče koje sam čuo, ali sa harmonikom dugmetarom, što mi je otac spremao. Aha, e, pa dobro. I ja sam to tamo osvojio prvu nagradu Srbije, svirajući narodnu muziku. A evo sada baš vidimo na dugmetari, evo sada u ovom arhivskom snimku, ako možemo samo da pogledamo snimak. To je dugmetara bila, to je ono čemu pričate. I kada postajete član narodnog ansambla, pričamo naravno o RTS-u, koje godine je to bilo? Pa padite, ja sam došao u srednju muzičku školu Stanković i tamo sam morao da sviram na ono klavir sa pastika obazno predne. A nastavio sam klarinet da sviram u klasi profesora Gerića. Kao klarinetista ja sam nastupao. A i dalje sam već snimao ploče kao mladi momak prve, to vidite, harmonika dugmetara. Pa ne, ali ovo je meni... Sve je bilo jedno veze s drugim nema, ali išlo je nekako. Išlo je nekako. Evo, ovo je ovaj stvarno stari snimak. Da, jesu. Ovaj nije ni tako dobar, da kažem, tehnički, ali je meni vrlo, vrlo drag jer ste tu stvarno pogledate, ali da što ste vi bili zgodni, pa meni pričaju neki vršnjakinje vaše koje su tada radile i na tadašnjem televiziji Beograd, da je tadašnja žuta štampa pisala da vas ispred Radio Beograda čekaju devojke, onako, kada godine, to je istina. A da je ipak vaša ljubav ostala harmonika, bila i ostala, da ublažimo malo ovo, jeste? Pa da vam kažem i harmonika i žene. Jedno s drugim ne bi razdajao. Sve se stizalo, jel da? Ne bi razdajao, da. E, dobro. Bane Đokić, čovek koji je, dakle, virtuoz, veliki umetnik kada je harmonika u pitanju, moram reći da je obožavao fudbal. To mu je bila druga ljubav, ne znam da li je tako.
I kada ste u kom momentu odlučili da... Evo sad saznajem da je moja koleginica Ivana u stvari u duši sportista. Tako je, tako je, vidite kako to. Znate, ako sport i muzika, to je što vezano. A moj Saša Drug, on je, vidite, svirao harmoniku, instrumente. Znači, svi smo na neki način, kao da ste nas večera svi ovako skupili. A vi to slučajno, a to je kao da ste planirali da. A, pa nego. Mi smo tim, zato. Mi smo zove tim. Ja sam bio sportista. E, vidiš, pa vidiš kako to. Ja sam najjači golman. Nije lopta mogla da prođe, jel? Ne, branio sam ono što se nije moglo odbraniti. Pa to, to, to. Ono što se... Super. Da, da. Dobio sam ono što niko nije moglo. Da, da. Odlično, odlično. Pa to, samo se nadovezu. Tako je. Dobro. I ono što je Bane, jako važno ovog trenutka da kažemo, koncert solistički koji nam predstoji u Sava centru 19. marta. 19. marta, jeste, da. Jeste, i to još pozivamo sve da dođu. Pa evo, ja sam to neki način, posle toliko godina, ajde, red je da napravim neki jubilarni koncert. Naravno, mnogo mojih prijatelja, saradnika sam ja u životu i promenio i sarađivao. Kad bi sve to moglo da dođe na jedan posao, bi trebalo posao do 3 dana. Ma da. Ovog puta, naravno, 2 sata je vrlo malo. Ja sam se na neki način, eto, odabrao jednu ekipicu koja je vrlo, mislim, dobra. I moram da se pohvalim da će mi u goste doći iz Rusije, iz Moskve. Sergej Putin je jedan od zlatnih tenora Rusije, iz Aleksandrova ansambla. I doći će mi... bas, njihov jedan Pjetar Gluboki iz Boše teatra, koji je dolazio već ovdje za kad sam pravio ja te najlepše pesme Rusije. Tako da će njih dvojica doći specijalno da budu moji prijatelji i gosti na tom koncertu. Pored, naravno, reda da ipak kažem još kolege koje će biti, Nedeljko Bilkić kao predstavnik Bosne, Maja Đokijevska, pesnica Makedonije, bit će tu malo Renato Henc, Čeda Marković, Danka Stojković, da nekoga ne izostavim i tako, ali Žika Nikolić će da vodi taj prostor. Mi smo zajedno 13 godina u Šarenici, on će da vodi taj program. Pa i te valja se. Biće mi Lidija Vukićević i Šo Gost, Milenko Pavlov i Ivana Žigon. Divno. Dakle, pozivamo... I naravno, moram da kažem, da se zahvaljujem, pošto sam dosta sarađivao sa vojskom, imao lepo saradnju godinama, oni su se odazvali da dođe njihov orkestar Binički, da zajednički nastupimo ansambla RTS-a i njihov orkestar, tako napravit ćemo jednu lepu priču, druženja. Nadam se da će biti lep koncert, pozivam da dođu ljudi, da će biti program raznovrsnog. Divno, dakle 19. marta, Sava centar, koncert, evo najavili smo ga, Branimira Baneta, eto kako mu tepe, jeli poznatiju Đokića, tako da dođite, uživat ćete. I evo sad ovo drugo što smo malo videli samo, isto je vrlo tehnički loše, ali izuzetan snimak arhivski sa Ljubišom Pavkovićem. Isto, smo videli Baneta Đokića. Jeste, da, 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 iz arhive televizije Beograd. Sve u svemu, ja ću sad zamoliti da nešto čujemo. Šta ćemo čuti? Pa evo da, jedno umetničko kolo. Može. Podijem je vaš, a i harmonika. Bez harmonike nigde.
može se uhvatiti snega. Od života što ko Dunav teče, jer je život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekome večer. Jer je život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekome večer. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi. Pojma nema, ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti u tom pojma nema. Onako posebno, ko te ima, taj te nema, i veliki tamburaški orkestar naše kuće RTV-a. I evo, predlažem da čujete kratku i zanimljivu priču o tamburi, da još jednom upoznajemo polako taj divni instrument. Tambura je žičani instrument koji se sastoji iz tri dela, trupa ili korpusa, vrata i glave. Trup je uglavnom napravljen od drveta, a ponekad se nađe i od kornjačine kore. Razlikuju se po broju žica, da li su jednostruke ili dvostruke, ima li ih 4 ili 8 i po veličini, koje se kreću od 37 cm do čak 2 metra. Tambura je vrlo slična španskoj gitari, italijanskoj mandolini, ruskoj balalajci. A svi ovi instrumenti imaju istu preteču. Radi se o izvornom egipatskom instrumentu panturu.
U naše krajeve doneli su ga Turci u 14. i 15. veku. Verovali ili ne, te tambure iz davne prošlosti izgledaju kao današnje, kruškolike i dugovrate. Što se tiče same reči tambura, Turci su na persijsku reč tan, što znači žica, dodali bur i tako je nastala reč tambur. Na Balkanu se tambura prvi put spominje 1551. godine kod putopisca Nikolaja, koji je boravio u Bosni kao pratilac francuskog konzula. Kako je uglavnom spajamo sa lumpovanjem, kafanama i svadbama, treba razbiti predrasude i osvrnuti se na umetnike koji su stvarali tamburaške koncertne kompozicije. Prvi je bio Mijo Majer iz Osijeka, a zatim su ga sledili Milutin Farkaš i mnogi drugi. Vojvodina svakako ima čime da se ponosi kada je u pitanju tambura. Počnemo sa Savom Vukosavljanim i njegovim velikom doprinosu tamburaškom orkestru Radio Novog Sada, osnovanog 1949. godine. Iz ovog orkestra ponikli su mnogi majstori, a Vojvodina najviše pamti Janiku Balaža i njegov osmočeni tamburaški orkestar. Sa Janikom radio je još jedan od vojvođanskih muzičkih velikana, Zvonko Bogdan, u čijim je pesmama uvek zvuk tambure i miris Vojvodine. Dragi moj, mili Bože, ti stvorio si mnogo, baš mnogo siromašnih ljudi, zna. Zna da reći ćeš, nije sramota biti siromašan. Mada da ti kažem, i nije baš neka osobito velika čast. Pa zar bi tako, strašno bilo da i mi imamo malo više para? Da
sam bogata, šta bi vremena bilo, da se u crkvi molim ja, na počasnome mestu, čitam dan. Da pričam Bogu i o Bibliji tad, za sve to što mnogo o tom zna. Najbolji bi bio do moj sam. I šta sad? Kad bi bio bogat, da-da-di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 -da. If I were a really rich, a-la-la-la-la-la-la. Šta da mnogo radim, da-da-di-da-di-da-di-da-di-da-di-da-di-da-di-da. Bože koji stvori ovaj svet, prava svojeg, počuj sada ti i osliši koju molbu Bože. Daj da budem bogat ja. Ja. Bravo, Saša Petrović. Violinista na krovu za pred kraj, uživo uz veliki tamburaški orkestar naše kuće. Ja moram samo ovaj sale da te pitam, koliko čujem, ti pripremaš neki koncert, 20 godina rada. Pa to stoji informacija. Stoji informacija. Rekao sam ti da sam se, puno se toga skupilo, pa ja sad to hoću sad za tih 20 godina umetničkog rata da sve to pokažem, šta smo mi to sve radili. Iskreno se nadam da će naši prijatelji biti zajedno s nama. I onda kad to bude javi, pa da najavimo. Da, simfonijski orkestar, tamburaški. Što se podrazumeva, jel da? Sa sve gostima. Sa sve gostima. A Bane, ja moram još jednom da pozovem gledaoce, 19. marta, Sava Centar. Evo ja pozivam vas. I koncert vaš, hvala lepo. I vama ću ja poslati karte, pa vi vašim kolegama i našim prijateljima dajte ovde. Hvala lepo. Revizor Novi Sad. Svakako dolazimo. Svakako dolazimo i uživaćemo. Imate poziv. Dakle, Bane Đokić, 19. marta, Sava Centar, a naša Ivana Jordan snima novi spot. Jeste, ovaj dan snimam. Pa će biti Bond devojka ili... Ne. Ovoga puta, pošto ja večito snimam u prirodi spotove, to su stalo neke jezera, reke, planine, ovoga puta će biti baš modern studijski spot i novina za mene, eto, nadam se da će se snaći dobro. A da li ja tebe mogu da zamolim nešto za kraj? Mislim, čućemo mi još jednu pesmu koju smo uvežbali, ali ovo malo samo da iskočimo iz košuljice, što mi volimo da kažemo na televiziji. Ivana ima divnih pesama, ja neke omiljene, ja stvarno volim Svetlo koje tražim. To jeste negde tvoja lična karta, rekla bih, jel da? Pa jeste, mislim, da. Jel možeš na Uvce da nam otpevaš ovako? Nismo spremili, ali koji je dur mol da pa. Samo nam... Evo Natašice za tebe. Molim te. Kao da sanjam i dobro i zlo, od uvek sama živim po svom. Videla sve sam, lažne heroje, ljude i boje umorne. Da li si ti moje svetlo koje tražim, da me vodi kad je tamna noć? Kroz ta mesta razna lica gledam prazna, krijem te u uglu oka svog. Divno, divno, hvala ti, lepo. Hvala lepo, Ivana Jordan, možda sledeći put u Stamburaški orkestar, pa specijalni neki aranžman važi. Pa ja sam sigurna da bi svetli ovako neka autorska muzika bila predivna, da. Ali mislim da će dobro zvučati ja i Dejano kolo da igramo u Stamburaški orkestar za kraj. Hvala mojim gostima, dragim, pazi. Opa. Hvala ekipi na realizaciji današnje emisije. Vidimo se za 7 dana, neka pesma kaže. Ostanite s program RTV, a svako dobro vam želim.